Dobrodošli u Užice, grad koji je bio republika za sebe čitavih 67 dana. Kažu da Užičani vole da daju nadimke zgradama u kojima žive, tako da jedni žive u Lepoj Breni, drugi u Slatkom Grehu, treći u Crnoj Dami, Malom Ravu itd. itd. Nadam se da će i po štoperici jedna zgrada da se zove, a do tad tražimo takmičare da se igramo kviza. Krećemo potragu za njima, ali moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Nalazimo se na Užičkom trgu. Kažu omiljeno mesto užičkih penzionera da odmore, kuliraju, uživaju u lepom danu i kažu dobro mesto da se krene odavde, da se traže takmičari za kviz. A možda ste vi, gospodine, raspoloženi, si igrate kviza, imate vremena, ne? Ne, a mislio sam da će mi gospodin olakšati, ali mora noge da se protegnu, idem da vidim ko bi to drugi želeo da se igramo kviza. A evo, možda jedan gospodin, dobar dan, gospodine. Ja se izvinjavam ako vas uznemiravam, ja sam Uroš. Goran, drago. Drago mi je, gospodine Gorane. Jel imate možda vremena da se oprobate? Može? Zašto? Odlično, pronašao sam takmičara, da li ste možda ranije, Gorane, gledali štopericu? Da, sporadično. Znate da ima dve runde. Šest pitanja, tako tri u prvoj i šest u drugoj. Šest u drugoj, tri u prvoj. E sad, ova tri nas zanimaju u prvoj rundi, posle koje vi imate zagarantovanu sumu od 3.000 dinara. Ali, kao što znate, ne odgovarate vi, nego tražimo pomagača. Možete divna dama da nam pomogne da odgovori. Ode divna dama, neće da nam pomogne ništa. E sad, nama nema svako da pomogne. Može da nam pomogne samo neko ko se nekada u nečemu takmičio. Evo, bilo čemu. Dobar dan, gospodine, hoćete da nam pomognete? Da vas pitam, da li ste se možda nekada u životu u nečemu takmičili? Nikad, ni u čemu, ni bar u kartama, ni neki mali fudbal. Trliče. E, pa može, to se računa. A da li znate, kaže, kako na slovo Č zovemo drveni stup sa kukama na koji kačimo odeću? Čil. Tačan odgovor. Hvala vam puno, divni ste, izvinite na smetnji. A, odlično. Pomogao nam je divni gospodin. Da vidimo ko će još da nam pomogne. Hoćete vi damo da nam pomognete? Ako znamo. Pa ja verujem da vi znate. Ali mene samo zanima, da li ste se možda nekada u nečemu takmičili? Obavezno. Jeste imali više uspeha ili manje? Pa, zavisi, nekad poraz, nekad uspeh. Nekad uspeh, ali dobro, poraz nas ošvrsne. Tako da idemo dalje. E sad, mene zanima. Sudija koristi karton. Koje boje prilikom isključenja fudbalera na utakmici? Crveni. O, prati dama fudbal, hvala vam puno, divni ste. Damice, pa hvala i vama. Oba, uživajte u ovom divnom danu. Vidimo se, hvala vam na pomoći. O, hoćete kad odem u rundu broj 2? Pa vi ste nam divna publika, onda se vidimo tamo kod štoperice. Hvala, prijatno. E, odlično. Dva pomagača, dva tačna odgovora. Da vidimo samo ko će još nama da pomogne. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Evo vidim jednog gospodina hoda ka nama. Možda će biti ljubazan da nam pomogne. Pa ćemo da vidimo. Gospodine, da li može jedna pomoć? Može. Hvala vam puno. Da vas pitam samo, da li ste se nekada u nečemu takmičili? Jesmo. Jeste. A da li znate, šta je nama, kaže, mamina sestra? Šta nam dođe, beš? Ko je mamina sestra? Mamina sestra... Tetka, to je tanca, da i zajedno. Hvala vam puno. 3.000 dinara imamo za garantovanu sumu. Hvala vam na pomoći. Trebalo, hvala, hvala. Pa mislim, to je to. Brzinski smo završili, divni su Užičani. Nadamo se šta će biti sa drugom rundom. Da li će biti ovakva pitanja? Pererere, hoćemo da proverimo. Naravno. Ajde. Dobrodošli u rundu broj 2. Goran je spreman kao zapeta puška. Divan publikum je tu sa nama. Tako da ništa nas ne sprečava, nego da krenemo da se igramo, da krenemo čitamo pitanja za drugu rundu. Može. Da li si, Gorane, svestan ovo? Ja tebi imam 6 pitanja, koji su mnogo teški. Ali ćeš ti da isplivaš, ja to znam. Nadamo se. Za svako pitanje imaš po 20 sekundi vremena da razmisliš. Ako ne znaš, uzmeš pomoć, imaš čak 3 vrste pomoći. Pretraži, preskoči i olakšaj i ne možeš iskoristiti 2 vrste pomoći na jednom pitanju. Sve jasno? Sve jasno. Polikume, ste spremni? Ajmo još jedan aplauz! Bravo, hvala, hvala, hvala. Pa da vidimo, prvo pitanje za Gorana glasi. Koje je boje haljinica u hitu Nikole Pejakovića? Vreme, sad. Boja lila. Opa, siguran?
prilično. Kako ide? Haljini su bojali, da? Boje lila, nisam baš zapevala. Ti si dušo vlačila. Tačan odgovor! Kad si izla, da ga ljubiš, da ga ljubiš. Da imam sad neku čašu. Pa dobro, može. Ništa. Tačan odgovor. Bravo, Gorane. Idemo na drugo pitanje. Može? Može. Inače, slušaš muziku? Da. Imaš neki omiljeni bend ili pevača? Pa ne. Ne. Slušaš sve ili određenu vrstu? Može sve da prođe. Može sve, može. Čak i onaj hard rock ili... No, to pogotovo. I metal. To pogotovo. Paču, tom si, a narodnjaci? Pa može i to. Može! Zavisno se prilike. Od A do Š, svaka čast. To mi se sviđa. Samo je prilika biti. To mi se sviđa. Drugo pitanje. Idemo malo na medicinu. Može. Kaže, tkiva koja povezuju kosti u ljudskom organizmu, lk, nazivaju se... Pa, znači, tkiva koja povezuju kosti u ljudskom organizmu. Tkiva povezuju tkiva. Kosti. Pa... Ajde, može pomoć. Može pomoć? Može, za svaki sam. Koji ćemo pomoć? Da olakšam, da pretražimo? Može da olakšam. Da mogu da olakšam. Ponudit ću, Gorane, tebi ovako dva odgovora, jedan je tačan. Okej, nadam se da će to da ti znači, da će ti pomogne. Dakle, ovako. Tkiva koja povezuju kosti u ljudskom organizmu nazivaju se... Sinapse ili ligamenti? Vreme, sad. Ligamenti. Ligamenti, tačan odgovor, evo aplos! Hvala, hvala publikume. Odgovor je tačan, to je to. Restartujem štopericu. Ej, pre nego što pročitam pitanje broj 3, pitaću te šta radiš? Pa ništa, zaposlen sam na železnici, porodica, to je to. Divno. Porodica zadovoljna, srećna? Pa, da, dve ćerke i supruga. Još sad ovdje kad te vidi, ja si učestvovao u kvizu, pa... Nadamo se da nećemo. Pun pogodak bruka. A mislim da nećeš, mislim da nećeš, ali sad ajde, ja da ne lajem, tako da vidjet ćemo. Ali imaš možda neki hobi, ali stižeš od obaveza porodice? Pa pomalo, da kažemo, par kvizovi ovako... Zbog straha od kamere, ali i ovo ćemo da prebrodim. A, posle pop kviza, evo, govorim u štoperici. Okej, onda idemo sad, pazi na istoriju. Ja verujem da to u pop kvizovima je čest. Da, da. Kao oblast, generalno, da. U pitanju su Nemanjići. Odlično. Mene sad zanima, pitanje broj 3. Koji car je poslednji vladar iz dinastije Nemanjića? Vreme sad. Uroš Nejaki, odnosno Uroš Peti. Uroš Nejaki, Uroš Peti. Nemanjić. Nemanjić. Nejak, a Uroš. Ali ovo je tako! Nije to uvek tako. Nije to uvek tako, tako je, tako je. Nije to uvek tako, ja se nadam. Ime moje, poslednji ovaj car, sin cara Dušana Silnog, pa posle Dušana kogoda dođe, pa da dođe ne bi bilo to, ali dobro, tako mu se zalomilo u istoriji. Odgovor je tačan, Gorane, restartujemo štopericu, 20 novih sekundi je tu, iskoristio si jednu pomoć, mi idemo na drugi set pitanja, idemo pitanje broj 4 za tebe glasi. Pazi oko. Dana Blue je sir koji dolazi iz koje evropske zemlje? Vreme sad. Dakle, Dana Blue, to ti je jedna reč. Dana Blue, može i tako, ja se ne znam. Hajde, može ipak Google za svaki slučaj. Da vidimo mi pretraživač. Ajde, restartujemo štopericu. To je sigurno. 11 sekundi pre kraj, dajte nam vamo pretraživač. Da vidimo da li će uspjeti Goran ovdje da nađe. Okej. Šta je Dana Blue? Cheese. Dana Blue cheese. Kaži, iz koje evropske zemlje dolazi? Okay. Sjukucom, može enter? Već je izbaka. Može, znači već je izašlo i bez entera, jel mogu? Ja ću da krenem štopericu da... Kao što Ibe kaže, iz Danske. Pa Dana Blue iz Danske, Danska je tačan odgovor, aplauz! Hvala, hvala publikuma, Danska, Danska. To je danski buđavi plavi sir koji je napravljen po uzoru na francuske sireve. Eto, malo trivica, malo kulinarstva. Idemo na pitanje broj 5 koje kaže ovako. Na kom materijalu je naslikana čuvena Mona Lisa. Vrme sad. Da li znaš? Platno. Na platnu? Da li je to tvoj konačan odgovor? Jest. Da bude konačan? Si siguran? Evo, ja ću da zaustavim. Dakle, ili ćemo pomoć? Ajde ti zagreš. Ajde pomoć. Ajde, znači, šta ćemo pomoć? Koju ćemo pomoć? Pa je ostala beše samo da se preskoči još uvek. Pa ti mi to kaži, ja sam zaboravio. Čini mi se. A, jel tako? Čini mi se, ako sam dobro zapamtio. Dobro, pratiš, Gorane! Svaka čas, preskok, hoćemo preskočiti? Može preskočiti. Opa, ti si rekao na platinu? Da.
A nije. Pretpostavljam. Nemo nikom da kaže. Ne, bile su dve mogućnosti. A šta bi rekao da nije platno? Pa pošto nije platno, onda je verovatno da... Drvena ploča, tako je, i to drvena ploča od topole. I možda je već i korišćena, kao za neku sliku pre. E pa pazi, to ne znam, ali piše neka Mona Lisa ili ti Gioconda. Je čuveno remek delo renesansnog slikara Leonarda da Vincija. Izrađena je uljanom tehnikom na drvenoj ploči od topole. Eto, to meni piše, trivica, ja sam to pročitao. Okej, dobro je. Da smo rekli, platno, sad bi se pozdravljali, ali Goran sad ima šansu da osvoji 13.000 dinara. Idemo, poslednje pitanje za Gorana glasi ovako. Po kom crtanom junaku se zove zabavni park na Malti? Vreme, sad! Znači, tu sam, sad mora da ćutim ko zapeta puška. Inače, sam ugasio od produkcije. Jao. Ne vredi, ne mogu da se setim, ne vredi. Na vrh je jezik, ali. Koliko ne volim ovaj zvuk? Nema veze. Jer mornar sam Popaja. To. Mornar Popaj, po mornaru Popaju. Drugačije ga nazivaju i Popajevo selo. Eto, Goran, dobro je. Sad se vratilo, kad sam čuo. Ali sad gotovo, sad je 0-0 i džaba. Naše druženje se završava, ali otvorili smo sva pitanja, pročitali sva pitanja, svašta nešto, Gorane, znaš, ali eto, Popaj nas je omeo za 13.000, tako da je tebi zagarantovana suma 3.000 dinara. Ajmo, aplauz publikume! Evo je koverta, ide u tvoje ruke, molim te samo da prebrojiš. Naravno. Da vidimo da li je to sve kako treba. To je to. Aha, je li to to? To je to. Tri somića, molim, lepo. U zdravlju da potrošiš. Hvala ti puno, puno pozdrava za tebe i tvoju porodicu. Sve najbolje. Također sve najbolje želim, pa se vidimo drugom prilikom. Veliki pozdrav, Gorane, vidimo se, uživaj u danu. Jao, ljudi moji, mornar Popaj nam nije dozvolio da uzmemo 13.000 dinara. A dobro, šta se radi? I tri je nekad okej. Idemo dalje. Ljudi moji, evo nas u Užicu, kao što znate, na trgu, ovde nekad bilo klizalište. E sad mi, kako bi ovde uspeli da stavimo ovaj štopericu, mora malo ovo i da se sredi. Meni su ovde moji prijatelji pomogli, a ja sad moram da idem, tražim takmičare. Dobri gospodine, hvala vama. Hvala i za ovaj zaštitu na radu. Da ste mi zdravi i živi i mnogo brzi uzbi. A da će, Bog. Vidimo se mi posle, ljudi. Hvala vam puno. Odo da tražim takmičare za kviz. A što daš ti posle? Da vidimo ko će to s nama da se igra. Pitanja su spremna. Da, Uroše. Opa! Mogu da učestvujem svojom kvizu. Bože, naravno. Imaš 18 godina? Da. Kako se zoveš? Milun Edić. Milun? Vidite, Milun Koki. Čovje, Alan Ran, ovde Užice, Zlatibor, da visoki ljudi, zdravi. Milune, kako si hrabro prišao, čovječe, da učestvuješ? Ovo je super, naravno, da. Konačno sam vas uvolio. Jel' tako? Da, i konačno, da. Bio sam i u Potteri i sada ste mi vi drugi. Uuu, znači nije ti prvi put da si u kvizu? Nije. Znači ti imaš čovječe znanje? Da. Pa da li ćeš ti da pobediš ovo sve? Nadam se, vidjet ćemo. Sad ćemo da vidimo. Da vidimo, rokamo. Tako je, da li si ranije možda gledao kviz štoperica? E, jesam, tipa prošle sezone vi ste vodili i kad je Dušan vodio. O, sad ću da ti objasnim o pravila. Pazi, pravila se nisu menjala, ali čisto da znaš, imamo dve runde. Ti si sad u prvoj rundi, gde ne odgovaraš ti, nego tražimo pomagače. Tražimo neko da odgovori umjesto tebe na tri ova lagana pitanja. I onda ti dobijaš 3.000 dinara za garantovanu sumu, onda idemo u rundu broj 2, pa ćemo tad sve posle lepo da objasnimo. Pazi, a nama treba neko kome je nekad nešto ispalo. E, kome nešto ispalo, možda ne pomogne. Sada ću pitamo drugara ovoga. Ćao, druže! Izvini, druže, druže. Hoćeš da nam pomogneš brzinski, samo te pitam, jel ti nekad nešto ispalo? Jeste. Jeste, a da li znaš, za opšte poznato kažemo da to znaju i koje ptičice na grani? Vrapci. Kako? Vrapci, hvala majstore, bravo! Tako je, kad nešto svi znaju, kažemo i vrapci na grani. Znaju, to, druže moj. Da, e, sad da vidimo ko će još da nam pomogne. Evo ovako, gospođa. Dobri ljudi, možete možda da nam pomognete? Izvinite što vas uznemiravamo. Ja sam Uroš Kviz Štoperica, zanima me. A hvala. Da li vam je nekad nešto ispalo možda? Meni je ispala žena jednom, ali nije tu sam odrao. Ali pošto je u redu, dobro je, dobro je bilo. Eća, šljiva mi spala. Za šljiva. Bila je mala šljiva. Aj, dobro, dobro. A da li znate,
Kako se naziva odvod za vodu sa krova zgrade ili kuće? Oluk. Oluk je tačan odgovor. Vi ste divni, hvala vam puno. Izvinite na smetnji, uživajte. Odlično, boga mi. Ne da su dobri, nego odlični. Sve znaju, još hoće da pomognu. Pa boga mi ovde, olakšavi mi posao, to mi se sviđa. Da stanemo mi u red, možda i mi da čekamo. A, da stanemo u red. On bi čekao kod vas. A jel' tako? A šta je ovo? Šta se ovde potpisuje? Pa potpisujemo peticiju za zdravu životnu sredinu. Za zdravu životnu sredinu? Tako je. Pa ja mogu ja da potpišem isto? Može, naravno. Pa ja hoću, kako ne? Zdrava životna sredina je jako bitna. E, hvala vam veliko. Ime? Uroš Beše, jeste. Uroš, prezime, valjda, Jovčić. Ali nemojte da kamuflirate. Evo ga, Jovčić, email adresa, evo i to ću da upišem. Bravo, za čistije Užice. Uvek za čistije Užice, pa ja sam, što kažu, inženjer ekologije, bivši. Evo i broj telefona, i potpis. Evo ga. Hvala. Uvek za zaštitu životne sredine, ali možete sad vi nama nešto da pomognete, mlada damo. Samo me zanima, da li vam je nekad nešto ispalo? Jeste. Jeste, a da li znate u kojoj zemlji se nalazi kineski zid? U Kini. A nije u Japanu? Nije. Nije tako, no. Hvala puno, divna damo. Divni ste. I svaka vam čast za ovu inicijativu. Tako da, srećan rad. A mi odosmo do runde broj 2. Hoćemo? Da. Ajde. Hvala, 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 divni publikume. Molim lepo, ma Milune, dobrodošao u rundu broj 2. Hvala puno. Pa jesi video koliko se ovde ljudi zbog tebe skupilo? Naravno. Čoveče, ti si poveo ne samo celu gimnaziju, nego ceo grad. Ceo grad je došao ovde da te ispoštuje, da ti da podršku, tako da ti moraš sada briliraš sa znanjem. Nadamo se. Ishvalili su te, ja sam to čuo. Tako da sad ćemo da vidimo šta znaš. Koliko si jako vodu vlasi. Tako je, tako je. Milune, prvo me zanima da li si spreman. Da. Da. Da li znaš pravila druge runde? Da. Da. Znaš da imaš 20 sekundi za svako pitanje? Da. 3 vrste pomoći. 6 pitanja? Da. 3 vrste pomoći. Pretraži, preskoči. Olakšaj. Olakšaj. Tako je, majstore. Da krenemo s igramo? Može. Može. Pazi ovo. Prvo pitanje za Miluna glasi. Kasko je vrsta čega? Vreme, sad. Da li znaš šta je kasko? Preskočit ću. Da preskočim? Da. Odmah da preskačemo, da. A? Okej, okay, ako tako kažeš, zostavljamo štopericu, ja ću da preskočim. Očigledno nisi vozač. Ne, polažem. A polažeš? Da. E, pa kad budeš položio, dobro. Kad budeš, Bože zdravlja, kupio auto, dobro. Ti ćeš lepo da ga kasko osiguraš. Za ne daj Bože, okay. Kasko osiguranje, okay. Eto, dobro, aplauz publikume, molim vas, a molim vas, dobro, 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 uboli smo sad ovo pitanje koje Milunu ne odgovara, ali ja mislim da ovo drugo će znati. Dobro. Milune, ovo je sad, ja mogu reći, možda evo i reon mode, ajde, okay. U tu neku ruku, ali okay. Pazi ovako sad, da li znaš koji je broj u nazivu najpoznatijeg Chanelovog parfema. Vreme sad. Video si sigurno negde. Uf. Chanel, broj, čuveni parfem. Najpoznatiji. Petica. Ovo si siguran? Da. Petica, znači Chanel, broj? Pet. Tačan odgovor! Kao i Mambo. Mambo number 5, tako je i Chanel number 5. Broj 5, broj 5. Dobro, dobro. Nema veze, polako, mlaci, naučit će se, ali ovo si se setio. Dobro. Tako da svaka čast. Imaš ti neki možda omiljeni parfem? Pa, ne za sada, ali bit će. Ali bit će. Postaće mi on. Chanel! Pa molim lepo, može, kvalitetan je Chanel. Restartujem štopericu, evo ga novih 20 sekundi za tebe. Pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, pitaću te u kojoj školu ideš? Užičku gimnaziju. Pa to, znači si ti do... Četvrti razred. A, dakle još malo i dobi Đorž. Da, i faks. Šta ćeš posla? Elektrotehnički. Znači sve si ti smislio. A prijemni? Pa, položit će se, da. A položit će, a ko je ovo sila? Ajde, aplauz! Mlađano, momče, Milun, gledaj ovo. Ja sam čuo da si ti jedan od nižih u razredu, a? A ko je viši? Ja ne znam, ovde je ovaj deo Srbije, ja verujem, a momci su... Pazi, pa ja izgleda sam na suprotnom kraju, pošto ja idem u nizinu. Imaš neki hobi? Pa, eto, volim kvizove. Basket ili igraš, pošto su visoko? Igrao sam, bio sam...
trenirao sam tenis neko vreme i tako da. Super, super, super. Da. Dobro, dobro, dobro. Želim ti puno uspeha da završiš lepo gimnaziju. Hvala. I da te sad pitam pitanje broj 3. Može. U pitanju je jedna životinja, mene zanima. Dobro. Pazi, crtana jedna životinja. Kaže ovako, kaže, koja životinja je Penelopa u koju je Pepeletvor zaljubljen? Znaš ko je Pepeletvor? Vreme sad. Uf, Pepele piju. O, Pepe, o, moj namur. O, Pepe, o, fosu. Crtat će jedan Pepeletvor. Zaljubljen je u Penelopu. Šta je Penelopa? To me zanima. Može pomoći neta. Može. Može da olakšam ili da pretražimo? Internet. Internet može. Da. Dajte vam pretraživač. Da vidimo da li će pretraživač Milunu da pomogne, da nam kaže u koga je zaljubljen Pepeletvor. Ili u koga je bio zaljubljen. To što više Pepeletvora nema. Pre nego što stisneš enter, kaži da ja restartujem vreme. Evo ti je plavo, kad ukucaš. Spreman? Lagano, može. Lagano. Okay, okay. Okay, evo ga ovde. Šta kaže tu? Šta je Penelopa? Šta je Penelopa? Šta je Penelopa? Veverica. Jesi siguran, a? O, još malo vremena je ostalo. Dobri moj Milune. A šta je? Nisam sve, nema veze. Šta je? Mačka! Ma. Pa jel moj, Milune! Milune, brat! Ja sam probao na neki način, kako mogu, a ne mogu ni ja previše. Mačka, mačka, mačka. Da si gledao Pepeletvora, ali nisi, zato što si, mislim, mlađi. Da si malo stariji, kao ja. Onda bi se setio. Inače, zaljubljen je u mačku Penelopu koja ima belu prugu na leđima. I ona je Pepe udovoljna da pomisli da je ona tvor. Kao što znaš, tvorovi malo se osjećaju, tvor, tvor. I onda on kad priđe njoj da je ljubi, da je muva, onda ona aaa, koji on je stalno tako maltretira Penelopu, nju je mnogo zaljubljen. Tako da to je taj crtač. Ao, Milune, brate moj. Ma nema veze. Je li moguće da sam te pronašao sa ovim pitanjima? A nekako su škakljiva bila. Realno? Da. Pa šta da se radi? Takav ti je set zapao. Ma nema veze. Meni je mnogo žao. Meni je drago da si ti učestvovao. Hvala. I molim vas jedan veliki aplauz, gimnazijalci. Dajte veliki aplauz za Miluna. Dobar je bio, ali šta da se radi, nisi imao sreće sa pitanjima. Ma tako je zapalo. Taman, da si položio vožnju, znao bi za kasko. Chanel si se setio, ali ovo nas je Pepeletvor. Nam nije dozvolio da osvojimo veću sumu novca. Više bolje drugi put. Više sreće drugi put, da ti prvo čestitam. Hvala. Da ti se zahvalim. Hvala. I dolazi koverta sa 3000 dinara, ide u tvoje ruke. Hvala. Tako je! Hvala. Prebroj, prebroj, prebroj. Ja, ako ti budu tražili da ih častiš sad... Jel to to? Da. U zdravlje da potražiš novac. Hvala. Srećno u školi. I da dođete ponovo u Užice. Doći ćemo, Bože zdravlje, pa se družimo. Bazi. Živ bio, Milune. Sve najbolje ti želim. Prijatno, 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 prijatno. Hvala ljudi moji za ovaj divan aplauz. Hvala i za Miluna koji je osvojio 3000 dinara za garantovana suma. Malo nas je zbunio, malo se uplašio, malo su mu pitanja nisu odgovarala, ali dobro, šta da se radi? Idemo dalje. Stoperice i ja se odjavljujemo iz Užica. Bilo nam je divno, lepo smo se zabavili, ali vreme je da idemo dalje. Obnovite malo znanje, možda naletite baš na nas. Vidimo se uskoro.